Pogledajte ovaj slatkiš za dan zaljubljenih. Ćao! Zdravo, kako vam mogu pomoći? Želim tortu za dan zaljubljenih za moju mamu. Pa, došli ste na pravo mesto. Imam 2 torte. Koju želiš? Samo da proverim. Ova ima žabu, a ova ima rakuna. Znam! Žaba, molim. U redu, odličan izbor. Izvoli, to bi bilo 500 dinara. Hvala. Evo ga, hvala vama. Ćao. To, prodala sam svoju prvu tortu prvom kupcu. U redu, sad čekamo dalje na nove kupce. Okej, tu sam. Okej, dobila sam prelepu tortu. Mami će se sigurno mnogo dopasti. O ne, ispala mi je torta. Ne, šta sad da radim? O ne, neko me zove. Halo, ovdje je Dimina pekara, kako vam mogu pomoći? O ne, tako mi je žao. Da, to bi bilo savršeno, isporučit ću odmah tortu. Zdravo. Imam svoju posljednju tortu. Da, hajde da isporučimo. Okej. Tako dobro miriše. U redu, idemo. O Bože, o ne! O ne! Torta za devojčicu, o ne! Jadna devojčica. I ona je ispustila svoju tortu, šta da radim? Možda bi trebalo da se vratim u pekaru i da je napravim veoma posebnu tortu. Hajde da uradimo to. U redu, moja torta je gotova. Okej, sada sve što treba da uradimo je da je ukrasimo. Okej, hajde da je ukrasimo. Okej, sve gotovo. Izgleda tako lepo. Okej, a sada da dodamo slatku čokoladnu sovu. Baš ovde. U redu, idemo. Ovo izgleda tako prelepo. O, njenoj mami će se sigurno dopasti. U redu, idemo da je dostavimo. Idemo. Tako sam uzbuđena. O, zdravo! Hvala vam što ste doneli tortu. Izgleda tako prelepo. Moja mama će biti srećna. Znam, izgleda jako lepo. Drago mi da ti se sviđa. Posebno je za tebe. Izvoli. Hvala. Ćao. Ćao. O da, tako sam uzbuđena. Dala sam mi tortu. Nisam vas videla, narode. Ćao društvo, nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite nam dati jedan veliki like i pretplatite se. Ćao narode. Hajde da prodamo još kolača i srećan dan zaljubljenih.